Jozo mene zavoleo jer ja sam, dok je on bio u Feneru, dok mi je bio cimer, ja sam, brate, ja sam bio ko sunđer iza njega, šta god je on radio. Kad sam vidio da on dolazi 45 minuta sad vremena prije treninga da se zagrijavu, ja rekao, pa ovo je nešto zna šta ovo radi, pa došao iz NBA i najplaćeniji igrač Fenera, brate, da ja malo gledam šta on radi. Jozo je meni bio prvi pravi trener. Mentor, da. Da, ali je trener. Ja od njega sam naučio sve ove finte ispod koša, leđna tehnika, horok i sve to. Znači, ja sam gradio svoju karijeru na tu, ono, lijeva ramena, hook shot. To je sve od Jozo što sam pokupio.